Jo, liūdės, ar aš einu stalimo pats Minecraft'u. Jis mums parodė opt. Sama kopinsi. O, užsitalo. Jok, srečia. И так уйдем. Данас я мислил, да идем опане айрон, кой са вам в прошлой епизоде показал и да убьем неколико животиня и мобова. Е оно зомби тамо? Не очитава ми се. Добро, айде да сидемо. Ой, то най-кратим путем. Добро е. Nema ni nikoga, to mi je dobro. Ali moram da sitem dole. Ne, ne, aaa, ja naj po srce. Ne, ne, umreću, umreću, umreću. Ja naj po srce. Umreću, znam. Znam da ću umreti, znam. Ali znam, ne, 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 ne smem. Ne smem da umrem. Daj ovaj iron i bežem, bežem nazad. Zato što nema helta. Dobro, dobro, idemo nazad. Sve stvari ću ostaviti u čest, a samo mač ću odneti. U stvari iron ću ostaviti u čest. Da, zato što mi ove ostale stvari ništa ne treba. Ako sad ne umrem odavde. Ovca, daj mi malo. Tako. Uh, pošću, čim ga ispečem. Da malo dobijem. E, je li to prvo meso tu bilo? Jeste? Dobro, idemo. Ja samo što nisam umrao sad. Znao sam da ću pasiti. Toliko sam smotan. Mogli ste vi u prvoj epizodi da vidite. Da pogledajte obavezno moju prvu epizodu. Tu sam namestio one moje osnovne alate. Super je bila ta epizoda. Dobro. Hajde napravi peć. Tako, jedna peć. I ne mi prijde, se moram da pripremem. To, ovdje ću staviti. Stavi tu malo ovoga i ovoga. Tako mi ove stvari, njih ću da ispečem isto. Dobra je, gdje sad hranu da pojedem. Sad ovdje da se ne pomerim. Pišite mi u komentari s kime želite da idem. Ću vam pokazati sa kome ja idem. Jer on sve nije sad upravo. Da ga zovem princ Tame. Pa, e, Bane, predstavi se. Hvala, ljudi. Ja sam Bane. Dovodno, da odam da ubijem malo životinja. Ne. I tu ovdje da odsečem ovo malo drvce tu. Tako, drva će mi... Ne
mali zombi. Otkud tebe sad? Ubio me je! Dođi zombi. Sad. Nauči ti pameti. Da ne treba da se kačeš sam. Vraćaš će me dva put. Da ubiti. Ubio me opet. Liče, liče, sad si nagrbusio. Tako. I ajmo brzo po stvari. Dobro što sam on ja jer on stavio tamo. Inače bio nesto, ja mislim. Lajron može da nestane ovako? Ne, verujem da može. Koliko mi iznenadio je. Jel se šta me udara? Idem brzo gore. Gdje mi je kuća? Kuća mi je tamo. Ovdje sam se ljudi, vi ne možete da verujete kako sam se naljutio na ovog zombija tu. Mini zombi. Tako ću ga zvati, mini zombi. Kao što neki zovu Kostora, zovu neki Robin Hood. Dobre, dobre, još nisam pao. To, sad stavi ovdje mač, ovdje mi treba pik, ovdje mi treba ovo, ovdje ovo i ovdje ću ovo. Nema se. Jel imam bar jedan iron ispečen? Imam kap. Evo ako. U sljedećoj epizodi gradimo kuću. Ovdje na ovom drvetu će biti. Za početak. Sada ćemo da namestimo pola kuće. Zato sam ja uzimao ova drva. Da se neću biti. Moram da ga privrenim, izvinite malo. Ne radi mi nešto tablet. Treba da ide na popravku. A ne znam kada ću ga odneti. Znači, ovdje ću staviti cobblestone. Idemo put prvo. Ču ovako da dođe. Ču mi da stavim ovako. Dobro je. Ovako, malo ću kuću da namestim za početak, neću da bude nešto veliko. Pa neću praviti ni krov dan, nego samo ovo osnovno. A u sljedećoj epizodi ćemo da nastavimo dalje da rodim. Ja mislim da će mi trebati još kobljstvo, morati da idem među vremenu da kopam malo. Znači, tako, ovdje, sad gdje mi je onaj put? Ovaj put će mi biti ovako tu i ovdje, tako tu da znam. Znači, tako. Gac, eto imao sam, znači tu, ne tu, nego stavimo tu,
da uzmemo ova tu cobblestone, imaću taman s ono što sam htela. Možda ću ovaj Evo ga, ljudi. Jedna mala obična kuća. I tako. Mala kuća. U sljedećoj epizodi ćemo praviti već. Ovo je za sad malo. U sljedećoj epizodi pravimo jedan veliki most do tamo, skroz do jednog drveta i tamo ćemo da radimo kuću. Dobro? Aj, ljudi, kraj epizodi. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!